Ja ću u dve reči samo prvo da se zahvalim vama koji ste do sada stigli. Najveći deo ljudi sa barikada još nije stigao, oni imali su konsultacije, krenuli su svi, oni će u narednih 45 minuta doći da nas izveste o svojim odlukama, zahtevima i svemu drugom. Mi smo prethodnih dana smo pokušavali da pokažemo da postojimo kao narod na jednom delu Kosova i Metohije, gde su prava našeg naroda bila veoma ugrožena. I ne moram vama da pričam o svemu tome, došao sam više vas da slušam. Hoću samo da vam kažem da svaki čas očekujemo da Dejan Pantić bude u svojoj kući. Da Dejan bude u svojoj kući sa svojom porodicom, pošto sad zaobilaze se barikade i gledamo kako da ga dovedemo, a mora da ide u pravcu u pratnje Euleksa. Da vam ne objašnjavam da je njihov zahtev bio da ga Rosu dovlači, pa 10 dana pregovori oko toga. Da to jeste značajna simbolična pobeda, ali da ono što imamo u papirima i što su bili zahtevi, dakle od toga da se ne progone i ne procesuiraju ljudi koji su bili na barikadama, to imamo nedvosmisleno napisano. Ono što je za nas takođe veoma važno, to je da prvi put, a ovo ovde je sporazum koji je postao između Tačije i Rasmusena, vidite, i iz NATO ugla i iz ugla takozvane kosovske vlade, danas imamo na potpuno drugačiji način u zvaničnoj izjavi KFOR-a, gde više ne moramo da se pozivamo na dokument Rasmusen-Tači, već imamo poseban dokument koji daje prava i srpskom narodu na severu Kosova i Metohije i državi Srbiji, ali i obavezu nameće KFOR-u o nedopuštenju ulaska kosovskih bezbednostnih snaga na sever po prvi put. Da li baš u sve možemo da verujemo i jesmo li sigurni kako će da se ponaša Kurti ili neko drugi? Ja nisam. Da li im verujem bilo šta? Ne verujem. A šta drugo? Danima i noćima smo imali veoma teške razgovore. Vaši predstavnici, Todiću, bio si sinoć, bio si juče, prekjuče, svaki dan skoro. Ti, Filipoviću. Nisi bio danas, nisi bio juče, sinoć. I znam ja koliko je vama teško da kažete neku lepu reč i o državi, ali ste mogli da sami vidite koliko se predstavnici države bore i koliko ne štede sebe u razgovorima i sa zapadnim predstavnicima i koliko se za svaku reč borimo. Za ovu reč barikade smo se borili bukvalno celu noć. Da ostane reč barikade, da niko ko je bio na barikadama ne može da bude procesuiran. Celu noć, a to je pre toga trajalo u 10 razgovora, 10 dana. Celu noć. A tako bilo. Ja sam došao ovde, naravno, sad hoću čujem vas i pošto pretpostavljam da će biti za mene nemogući zahtevi koji će mi večeras biti isporučeni, i njih ću da saslušam. I bez obzira kako mi bude bilo, ja ću da ostanem uz naš narod, bez obzira što niko neće u svetu reći ni Krivje Petković, ni Filipović, ni ovaj, ni onaj, već ću biti ja. To je moj izbor i kada sam se kandidovao, meni je bila važna vaša podrška, a ne onih kojima je sve umešano, pobešano. I uvek sam imao i dužan sam da je vratim, čak i kada se u nečemu ne slažem. Ako vi imate mi kažete, ja vas molim da slobodno krenete i vi koji ste zvanični predstavnici i vi drugi koji ste predstavnici građana na neki drugačiji način,
i svako ko predstavlja sebe, ja sam spreman večeras da čujem. Otkazao sam svoju godišnju konferenciju za sutra zakazanu, držat ću je pred Božić. Otkazat ću sve, ne mogu da otkažem razgovor s ovima iz NATO-a, pošto je to važno za vas. A ovo sve drugo, celu noć sam spreman da slušam i da odgovaram. Hvala vama još jedan put, samo hoću da znate da ja dobro znam sa kakvim se problemima suočavate, dobro znam sa koliko nepravde i dobro znam šta su nam sve radili ove godine. I nikada se nisu tako ponašali kao dolaska Kurtija na vlast. Nikada. Ajde, dajte ljudi, izvolite. Dobar večer, ima svih nas koji smo došli sa Balkana, da bi vas pozdravim, hvala. Samo se molim, samo ovo... Odakle ste, Snežana? Zato sam ja prva koja će mi kada izgovoriti. Ja sam došla iz Nerevina, sela pored Uruša, 49. po raseljenom Rimsu. Skupila sam snajke, ako sam izbjegla u Bleskovcu, da svoj glavnic osvojem da Kosovo i Metohiju. Moja najveća želja je bila da se moja deca rođaju, bila da se moja deca i naravno, to sam uspela. Sagradim ovde kuću, u kreditima naravno. Sva moja želja, sva moja snaga je upeta da se Kosovo i Metohija sačuva. Po meni najbolji način je bio rađenje deca na Kosovo. Zato mi želimo da ostanemo. Ova priča je moja, ali nije samo moja. Ovo je priča mnogih majki sa Kosova. Želimo da ostanemo. Pružili smo vam svu podršku u ovoj avgustu izborima. Želimo da i dalje budemo u tim dobrim odnosima i da nam se posvetite i vi i vlada Srbije. Mi imamo ovih problema sada, postoje još puno problema, ekonomskih, ali nećemo večeras o tome. Večeras je samo naš život, znači o onoj našoj odnosi, našoj želji da ostanemo u našim prostorima. Doživala sam svašta 99. Imala sam samo dva sata da se spremim sa roditeljima i da napustim svoju kuću. To je bilo strašno. Bila sam treća godina na pravom za hipoteku. Nikad nisam mogla završiti taj hipoteku. Zbog posledica toga. Kada oni krenu da unište njenu srpsku porodicu, oni nemaju milosti. Doveli su nas onda do Ranča, koji je krećana koji buje novce, koji su htjeli da nas bavati. Dobro moram na tih razumih koji nikad smo spašeni. Ja se mnogo bojim da moja deca ne dožive moju sudbinu. Kada sam rešila da se vratim ovdje osnovu porodicu, želala sam to u drugi odnos da ide mir. Zato vas mi sada molimo za mir, za vašu diplomatiju, za vašu inteligenciju koju smo videli, da se još jedan put potrudite da mi ostanemo na našim odnosima. Hvala. Žena, gde ste sad vidi? Znam ja, tapšat će žene. Znam ja da bi muškarci uglavnom hteli nešto drugo. Ali, kažite mi samo, gde ste sad, u Mitrovici? Ja sam sad sve u Sočanici. A, u Sočanici? U Sočanici. U Sočanici, u Srbiji, naravno nema ništa. Centralnoj Srbiji, mislite, da. Da, centralnoj. Da, da, svi Srbi na Kosovu kažu u Srbiji. To, ali to nije od juče, to nije od ne znam, od kad su ovi proglasili nezavisnost. To je bilo i od i 55. i 70. i tako. Pazite, ja sam svesna da mi ne možemo da utičemo na veliku. To je vaš posao. A naš posao je da radimo veliku na Kosovu, da pravimo kući i da to ostavimo. I tu očekujemo vaš podršku. Da vam kažem, mi smo imali ove godine ajde to da ću dopunim ako promašim nešto zaboravim. Imali smo prvo referendum gde su rekli ne možemo da izađemo zato što je to državno pravno pitanje neke druge države. Oni su nam zabranili da izađemo na glasanje, na izbore. Iako su nam garantovali stranci da će to da se promeni i da će da izvrše pritisak na njih i da će to da bude sve u redu.
Onda su nam rekli kako će da izdaju fantastično saopštenje i da osude prištinski režim. A onda je to na 142 stranice izveštaja Evropske komisije stalo u jednu rečenicu. Je li ponižavajuće za nas i za sve što su nam govorili, obećavali? Jeste. Ali morate da imate u vidu da su to ljudi koji su priznali nezavisnost Kosova i da smo za mi za njih remetilački faktor. Mi koji se držimo međunarodnog prava. Znate, ja kada slušam u bar dve zemlje, posebno jednoj evropskoj, koja svaki dan, ceo svet poziva na moral i drže lekcije oko respective UN resolution on Lebanon, on Somalia, on Ukraine, on ne znam nijako je zemlja. Svaki put samo preskoče tu respective resolution o Srbiji, odnosno Saveznoj Republici Jugoslaviji. Zato što su je pogazili i nogama, i tenkovima, i avionima. I zato što ih baš briga za naš narod. I nemojte da imate iluzija da bilo ko brine o poziciji našeg naroda. Ali barikade, uprkos tome što su poslužile za žestoke napade na Srbiju, poslužile su da se makar i neka reč čuje o teškom položaju Srba. I ovaj rezultat koji smo dobili je rezultat borbe ljudi koji su izašli na barikade. Ovo nikada ne bismo dobili. Mislite li, videli ste da je bukvalno, videli ste ovu histeričnu reakciju Kurtija danas na odluku za kućni pritvor. Bukvalno histeričnu. Hoće li čekati da nešto vrati? Pretpostavljam da hoće. Ne samo po tom pitanju. Hoće li čekati neki drugi da nam vrate zato što su Srbi pokazali jedinstvo i čvrstinu? Hoće. Ali mi moramo da budemo dovoljno mudri i pametni. Albanci su protiv nas mnogo toga organizovali godinama, da ne kažem decenijama, i čekali su pravi moment. Mi treba čekamo pravi moment uvek da imamo dobre odnose sa njima, ali i da čekamo dobru poziciju za naš narod. Ako mi, od koga mi danas da dobijemo pomoć i podršku? Pa svako od ovih momaka je video i znao da je spas bio onome što mi imamo ovde. Mi do juče nismo imali ni vojsko. Ujutru ako uspemo bilo što da dogovorimo večeras, ovde ću da pozdravim više od 2.500 vojnika i policajaca, samo u jednoj kasar, koji su ovde danima i nedeljama. Uglavnom naših specijalnih snaga. I da im se zahvalim za to što su bili spremni. Ali ja mislim da naš cilj mora da bude da čuvamo mir i da Srbiju celu guramo napred i ja znam da nikada naši ljudi neće biti zadovoljni dok ne budu znali da žive u Srbiji, a ne da im govore da žive u nekoj drugoj državi. Ja znam da je to suština. Možete vi meni pričati što hoćete, svi znamo da je to suština. I svi znamo da je to najvažnija stvar. I znam da nikada sa bilo čim, bilo kakvim papirom, niko neće biti zadovoljan. Ja sam sinoć slušao primedbe njihove i sinoć i danas. Ali kad pitam, a šta da uradimo, e onda je to malo drugačije. Malo je drugačije zato što morate da nosite odgovornost. Hvala Snežana. Hvala Snežana vama i koliko djece imate? Dvoje. Mladi ste da ih bude još, da su žive i zdravi. A ne može, suprug bio moj vojno lice. Aha, da. Može se bombardovanje napustio nas i prerano. Ali ja sam to samo kada majka ostala da ostavim i da ostavim. Izvinjavam se. Onda čuvajte decu i... Puno, naravno.
Izvinite još jednom. Ne forsiram sebe u tom smislu, forsiram kao žena koja je htjela da ostane na Kosovu. Meni je žao što nisam ništa znao o vama i samo sam htio nešto lepo da poželim, nisam znao da vam je suprug stradao. Štitović. Reci ljudima koji gledaju i slušaju ko si ja, mi znam. Predsjednik opštine Vrbice, bivši predsjednik u Novokovskom sistemu odnosno. Ovo je samo deo ljudi koji je sigao ovih 19 dana, ne samo ovih 19 dana, već svih ovih 23 godine se vodimo da opstanemo pred svega da budemo svoje za svome i ove barikade. Mi su prvi da prve barikade i prvi vid i način otpora srpskog naroda koji je ostao živi na poslednjem prostoru. I zaista ne trebamo da se delimo na Srbe i južno i Srbe severno od reke Ibar. Sticajem okolnosti zbog geografskog položaja Srbi južno od Ibra zbog okoline gde su ostali da žive prihvatili su mnoge stvari koje su tada i Albanci i međunarodna zajednica nametnuli. Od prvog dana od izlaska naših vojno-policijskih snaga sa Kosova srpski narod na severu je se organizovao i stao u odbranu i to traje i danas. I menjali su se razne strukture vlasti, ali zaista narod koji je ostao ove četiri opštine da živi, ostao je da živi samo zato što i živimo ovako ako živimo, samo zato što smo se suprotstavili i vuklo je to jedno drugo i zaista sada dolaze neke stvari na naplatu. I ovi spiskovi, i ova hapšenja, i izlazak iz ovih institucija, jer 2013. godine na poziv naše države po prvi put održani su izbori po tom kosovskom zakonodavstvu, a nakon potpisivanja Briselskog sporazuma, jer smo svi svedoci bili i vi, i znamo da taj Briselski sporazum nije bio sjajan, i sami ste vi to mnogo puta izjavili, ali eto, da probamo da kroz samo organizovanje, kroz zajednicu uspemo da pre svega stvorimo ta kolektivna prava za budućnost nas i naše dece koja su rešili da ostanu da žive i da budu svoji na svom. Videli smo da posle 10 godina nema volje i pre svega mislim na vlast u Prištini i na deo međunarodne zajednice da pogura i da se uspostavi formiranje i zajednice. Onda imamo 18. godinu, 17. već zajednica i nije tema, razgovaralo se o razgraničenju i nažalost i to više nije tema i svi ovi ljudi koji su ovde i oni koji su ostali večeras i na barikadama i u svojim domovima zaista sebe stižu uskoro. Zaista sebe doživljavaju kao stanovnike Republike Srbije, jer i pored te pružene ruke da probamo da gradimo budućnost i za naše naraštaje koje dolaze zajedno sa tim Albancima, videli smo da iz pravca Prištine do danas ništa dobro nije stizalo za srpski narod i izašli smo svi jedinstveno iz tog kosovskog sistema, jer nemamo šta da tražimo. Tamo nema ništa dobro za nas. Nijedna prethodna vlada se nije ništa učinila, kad pričamo o vladama iz Prištine, nije učinila dobro da mi možemo da poverujemo da je to što oni nude svom stanovništvu, pa u redu je da gradimo život. Doći će neka bolja vremena. Niko neće da ostavi nešto što je kvalitetnije, sigurnije. Pričamo i o obrazovnom sistemu, i o zdravstvenom sistemu, jer oni nemaju regulisani penzioni sistem i zdravstveni sistem. Šta da radimo? Todić, šta da radimo? Sve je tačno što si rekao. Sve je tačno što si rekao. Vratit ću se na Briselski sporazum. Nakon dolaska, otišao odmah na barikade, većina ovih ljudi ovde što su sa nama večeras su bili prisutni, pozvao sam ih, okupio da im pre svega saopštim šta je to što ste vi
naša država uspjeli od tih naših zahtjeva da izdejstvujete, da znamo da vama nije lako, da je država u pitanju, da i vi ste čovjek od krvi i mesa, da u ovom trenutku mi, osim vas, osim naše države, nemamo pomoć nikoga drugog. Svi smo svjesni toga. Zaista, ja sam im to na najjednostavniji način predočio. Ljudi su tu, bilo je tu i nekog drugačijeg malog reagovanja, jer jednostavno nismo svi isti i ne doživljavamo ove probleme na isti način. Što malo čas neko ovdje od ovih ljudi kaže, mi smo bili spremni ovog puta. Da izginete svi? Ne, ne, neću to da kažem. Znam. Ali ima i takvih ljudi. Znam. Tako da, ljudi se, ne mogu da kažem da se plaše, ali i ljudski da čovjek osjeća i dozu straha, jer to je prirodno. Najviše ono što nismo uspjeli da vi sa delom međunarodne zajednice, kako kažete, sa Amerikancima i Evropljanima, jeste da ovo brine ovo prisustvo ovih specijalnih policijskih jedinica. Kao da sav taj neki neuspostavljanje njihove pune kontrole i svih ovih godina, kao da smo mi sad došli na naplatu, kao da hoće sve to nama, da našoj generaciji da naplate. I nije ni malo lako i jednostavno. Mi smo muškarci, ali ipak majke su majke, sestre su sestre. Ovaj narod je zaista rešen da ostane i ja... Todić, slobodno mi kaži da ne misle ljudi da tako fino misliš. Kaži mi stvarno šta misliš. I o meni, pretpostavljam, meni ne toliko loše, ali mi kaži slobodno šta misliš i ako je loše, ja nemam problem da to čujem. Pošto hoću da ti odgovorim na sve ovo. I hoću da vam kažem za to jer sam slušao danas, slušao sam sinoć. Slušam 3 dana o tome da su svi spremni da izginu. Pa ću na to da ti odgovorim. Što govori dokle su doveli naš narod. Ali... Slobodno mi kažete šta je to što mislite da mi možemo bolje? Šta je to što mislite da možete da očekujete i u celoj Srbiji i u Beogradu? Šta je to što mislite da možemo s polja da očekujemo? Koga to imamo? Naše države, naše budućnosti dole nema. Bez radnih mesta, bez primanja, davanja. Nije to problem. Ja to ne radim. To nikada ne bih uradio da ucenjujem svoj narod. Nisam to mislio. To je bezobrazluk. To, ne svoj, nego to bi bio bezobrazluk moj da to radim. Ja sam rekao da ću prihvatim vašu odluku kakva god da je, čak da je najgora na svetu, čak da je i najgluplja na svetu i neracionalna. Nikada to neću da radim. Naša obaveza to isplaćujemo. A to da radimo, to bi bila za mene najveća sramota. Nisam uopšte razmišljao u tom pravcu. Izvini. Jednostavno, svesni smo koliko država Srbija, taj boljitak koji se osjeća u Srbiji, osjećamo i narod koji živi tamo. I što se tiče infrastrukture, renoviranja objekata, škola, ambulanti, doma zdravlja, konkretno pričamo o Leposaviću, stanogradnja, to zaista nije bilo u proteklih 30-40 godina. I taj boljitak se vidi. I svesni smo da samo ako je država Srbija jaka i finansijski stabilna, taj boljitak možemo i mi da očekujemo. I svesni smo i mi da je mir potreban svima. I mi nemamo problem sa Albancima kao narodom, već sa vlastima iz Prištine. Ja zaista verujem i svestan sam od kakvim se vi pritiskom nalazite. Ako mi doživljavamo to u jednoj maloj sredini na Kosovu i Metohiji, ja mogu da zamislim kako je vam. Samo da pretpostavim. Da budete istrajni, podršku ovog naroda ste imali uvek, verujem da će tako da bude i u budućem periodu. Mi smo tu svoji na svome i evo želim odavde da poručim da zaista na teror, represiju koju doživljavamo svih ovih zadnjih godina i više dana, a bilo je toga i ranije, ali nikad ovom
silinom kao proteklih godinu dana. Jednostavno, ja sam rešen da ostanem, da živim dole kao i ovi ljudi. Ne bih voleo da mi ugrozimo i da država ima problem, obzirom da znamo u kakvom se okruženju nalazimo. Svima je potreban mir. I tim Albancima, tom narodu, ima nad na Kosovo i Metohiji dovoljno prostora za sve nas. Konkretno, ovaj narod je očekivao da probate vi kroz razgovor sa predstavnicima međunarodne zajednice izdejstvujete da zaista ove specijalne policijske jedinice ne borave više na severu, jer zaista to je nešto što uliva strah kod naših ljudi. Kada smo predočili ljudima da ste uspeli da Amerikanci i Evropljani budu garant ovog papira, da ljudi koji su boravili na ovim protestima, barikadama, neće da budu procesuirani, dobio sam pitanje zašto se ne pritisne Priština da se donese zakon o amnestiji, da se to zakonom garantuje, jer sinoć smo baš razgovarali ovde. Znamo da je došlo do oružane pobune u Makedoniji. Da. A to smo sinoć govorili. Mi, najbitnije je da ovde nije bilo stradanje. Da nije bilo stradanje. Mi nemamo kome da se obratimo osim vas. Jer smo videli da jedino na ovaj način, ako ajde te barikade, mislim da su do neke uspjele, da su ljudi iz međunarodne zajednice zaista shvatili i došlo do neke reakcije da se neke stvari promene, a u korist i za dobrobit ovog naroda. Mogu ti odgovoriti? Shvatio sam iz ovoga što si ti rekao, što su primjedbi, na to ću da odgovaram. Mogli su ljudi da vide da se nisi bavio ni partijskim, ni nekim drugim političkim delovanjem, već da si govorio, malo ti je trebalo do kraja da kažeš šta je primjedba na koje si i sinoć iznao ovde na sastanku. Što smo mi sinoć ovde oko 11:30-12 imali razgovore. Prvo kažete, a što Priština donese zakon o amnestiji, zar su nam dovoljni Amerikanci i Evropljani? To hoćete mi kažete da više verujete Prištini nego Amerikancima i Evropljanima? Ili tražimo razlog da budemo protiv nečega? Samo se plašim da je ovo drugo. Da li verujem bilo kome od njih? Pokazalo se da ne treba da imamo puno poverenja. Ali moramo da pokušavamo da gradimo neku vrstu poverenja i da probamo nešto da promenimo i odnosimo se međunarodnim partnerima. Ako ne, da budemo sami na svetu, ne možemo. Kada sam došao kod vas da objašnjavam briselske sporazume, nekako, kad dođu takva teška vremena i kad, umesto da pričamo o rezultatima i o vrtićima i o mostu u Leposaviću i o svemu drugom, umesto da govorimo o tome što smo sve izgradili ove godine i da se obraćam građanima, moj posao je naravno da gutam gorke pilule i da odgovaram na najgora pitanja za koje drugi nikada nisu ni marili. Ali kad sam dolazio da objašnjam za briselski sporazum, kada sam, ako se sećate, samo što nisam bio linčovan, ali sam hteo da budem sa narodom, rekao sam, pozivat ćemo se na briselski sporazum za neku godinu, ako se sećate, onaj sali u Mitrovici. Na moju žalost to se dogodilo, jer oni nisu u stanju da ispune briselski sporazum. Ali svaki sporazum je međunarodnoj zajednici uvek služio da koriste ono što njima odgovara
a da izbjegne ono što nam odgovara. Ono što u ovim papirima ima, nema ničega što nas obavezuje dodatno. Niče. To im je problem, ne znam šta bi mogli da iskoriste. Ničeg. Ovde nema ništa što je naša obaveza. Ovde konačno ima da je neko slušao što Srbi govore. Da nema nikakvog problema za nas. Tako da i ako ne poštuju, navikli smo. Šta drugo možemo da uradimo? Šta je druga opcija? Pričate o spiskovima. A to je stvar koju smo napisali, da nema nikakvih lista, nikakvih spiskova napisali Amerikanci i Evropljani. Osim toga napisali svi koji su bili na barikadama ne mogu da odgovaraju. A znači da ste ipak nešto uspeli. I vi i mi, svi zajedno. Govorite o listama. Pa na listama i moj sin i moj brat. Imam još oca, 82 godine, verovatno računaju da je star, pa imam dečaka od 5,5 godina, računaju da je mali. A sve ostalo što imam u porodici stavili su na listu. I kao što znate, i oni su uvek bili uz vas i sa vam. I cijela moja porodica. I češće su na Kosovu od svih onih koji se busaju u prsa svakog bogovetnog dana. Pre svega pričamo o sinu. Starijem. I sad, svi su zabrinuti za listu, a ja valjda sam srećen. Ko još ima svoja dva člana porodice na listi? Teško. Ali sam slušao priče i o tome kako su gonili Ivana, kako se zove? Kako je prezime Điđija? Điđija. Milić. Kako su ga gonili dok mu supruga doji bebu i tako dalje zbog barikada. Mislite da nisam čuo za to kako su momka koji je bio sa devojkom u kolima izvukli iz kola, izubijili i rekli, ovo što si radio nikad više nećeš moći radiš. Neću imena da izgovaram. A mislite da to naša služba ne zna, mislite da to sve ne znamo. Što ljudi u centralnoj Srbiji treba da znaju. Izvukli su momka iz kola, ubili ga od batina. Naravno, to ne zna ni Eulex, ni Kejfor, neće ni da prijavi. I rekli je to što si sad u kolima pokušavao da radiš, više nećeš moći da radiš. Iz Zubinog potoka. I bezbroj takvih slučajeva. Nama drže pridike iz Prištine, govore nam o nacizmu zato što nismo uveli sankcije Rusiji. Govore nam oni koji osnivaču Bali Kombatar pokreta, šefu nacističke zločinačke organizacije, baš iz Kosovske Mitrovice, Džaferu Devi, daju 300.000 evra za obnovu njegove kući. I te gluposti morate da slušate. A šta da radimo? Osim da odgovorite na sve to, šta da radimo drugo? Bolje smo iskoristili ovih 10 godina nego svi drugi. Brže Srbija napredovala od svih drugih. Naša vojska danas postoji. Jedan danas kaže, a Vučić kad se mnogo naljuti, pošto videli ste da imamo i domaće lokatore koji obaveštavaju sve, kaže, videli smo 6 nora da je prošlo i tako dalje. Kaže, Vučić kad se naljuti, onda on 6 haubica pošalje. Nije 6, više sam ih poslao, samo na različite lokacije. A ovim govorim zato što u njihovo vreme nismo imali ni jednu takvu haubicu. Ni jedno. Sami smo ih napravili umeđu vremenu. Smo imali Simoviću bolje nešto od Nora? Nismo. Evo ga, legendarni komandant. I sa Kosova, pa neko vam kaže, pa to smo izgradili, to smo uradili umeđu vremenu. A šta vi mislite, zašto nisu napali na sever? A šta mislite, zašto? A neću ja da govorim, razmislite sami. Sami razmislite. Što se tiče specijalnih policijskih jedinica, mi smo sad prvi put dobili ovo na ovakav način, da nije sporazum između Albanaca i NATO-a. I pravit će probleme. 4 baze su dizali.
tražit ćemo povratak na stanje pre februara 22. Ali Albanci sebi prave problem. Prave u mnogo čemu greške kakve smo mi nekada pravili. Sve će da otaraju od sebe. Zato što oni ne žele da grade poverenje. Oni misle silom da protaraju Srbe. I oni misle silom da pobede Srbe. Oni ne misle da razgovaraju i da se sklone i da tražimo kompromisno rešenje. Govorimo o njihovom rukovodstvu. I mi smo ponekad takve greške pravili. I skupo smo ih platili. E oni ih danas rade mnogo, mnogo gore i u mnogo težem obliku. Zato mi moramo da budemo i trpeljivi i strpljivi. Ali da budemo odlučni onakvi kakvi ste bili sada. I da i dalje omogućavamo našim ljudima da mogu pristojno da živi. I da Snežana kao samohrana majka može da izdržava svoje anđele. I da Suzana Pantić može da gleda svog supruga. I da ne brine o tome da li će da preživim, da li je dobio lekove ili nije dobio lekove. Za mene je to ne mala pobjeda. Nisam ja budala i došao da vam pričam. Narode, mi smo pobedili, stigli je divno rešenje. Kod mene ne vidite ni osmeh, ni sreću, ni bilo šta. Ja znam da će da 3 meseca nas čekaju novi problemi. Znam sa kakvim ludakom imamo posla u Prištini. I uopšte to ne krijem. I rekao sam to i pre 3 meseca, kako se sećate, u septembru kada smo pričali, pre toga u julu. I to znaju svi. Izmišljat će nešto novo. Ali svaki dan mira koji kupimo, svaki dan stabilnosti koji kupimo, to nam je život više, to nam je šansa više za budućnost. Ja tome ne vidim alternativu. Ja tome ne vidim alternativu. Kad razgovarate i pregovarate, ne možete dobijeti uvek sve. Videli ste bukvalno histeričnu reakciju samo zbog Pantića. Neću da pričam o svemu drugom. Evo, upravo mi je stigla vest, napisao mi je da je Pantić stigao kući. Stigao je kući u Kosovsku Mitrovicu, a znate da nisu hteli da daju ni u Gračanicu, pa u Gračanicu da ga Rosu prati na lečenje. Pa da ne može u Mitrovicu, pa u Mitrovicu Rosu da ga dovede. Evo, bez Rosu je stigao svoje kući. Svoje deci i svoje supruzi. Jedna porodica srećnija. Naša mala taktička pobeda. Mala, ne velika. Mala. Ali se broji ono na kraju. Vodimo mi 3-1 i protiv Kameruna, pa sve uprskamo. Ajde da budemo strpljivi, da budemo trpeljivi, da budemo i pametni i snažni. Izvolite. Hoćete vas dvojica, ajde, vidim ja da si se ti... Sav si nagnječen i gnevan, Filipoviću. Džabe mi orden, što sam ti davao, ajde. Poštovani predsjedniče, ministre, generale, generali, direktore, braćo i sestre, da se predstavim, ja sam Aleksandar Filipović, doskorašnji šef operative regiona Sever Kosovske policije, pre toga komandir policijske stanice Leposeć. Ali ono što je bitno i što moram da naglasim, ja sam đak srednje škole unutrašnjih poslova u Sremskoj Kamenici i student pitomac Policijske akademije u Beogradu. To mi je jako bitno da naglasim iz prostog razloga, zato što sebe smatram profesionalcem, a mislim da mi moji sugrađani smatraju takvim. Ja kao neko koga je država Srbija školovala i dala mu maltene sve, ušao sam u te njihove institucije, znači onako kako je to država tražila, verujući da mi stvarno možemo da ostvarimo neka svoja prava i da obezbedimo sebi i ole pristojan život. Skoro 10 godina od te integracije, verujte mi, iz godine u godinu sve je bilo teže i teže. Ako ko zna šta su oni radili, kako su prikrivali, kako su sprovodili te zakone, verujte mi da znam ja najbolje. Što se tiče zakona, njihovih zakona, gde su im puna usta sprovođenja zakona, ne znam, nekakve pravde i borbe protiv kriminala, korupcije i ostalo,
mogu da kažem i tvrdim odgovorno da pravo i pravda ne postoji u takozvanom Kosovu. Što se tiče baš tih stvari, imao bi da pričam do ujutru, ali poslednje godinu i pak dana to je postalo neizdrživo. Nismo mi napustili institucije zato što je nama bilo lepo i zato što nam je to odgovaralo, nego prosto smo bili primorani. Zato što smo gledali šta se radi, znači naša uloga je bila obesmišljena, obezvređena. Mi kao srpski policajci nismo mogli apsolutno ništa da promenimo na terenu. Naravno, to je došlo do izražaja dolaskom ovih specijalnih snaga. Gledajući sve to, možete da zamislite kad je, oni kažu, ceo sever su kriminalci, šverceri, kako već nas nazivaju, nije ni bitno. E sad imate situaciju, oprostite me ako ću da budem malo duži, imate situaciju gde jedna vlada donese odluku da zabrani uvoz srpske robe. Što znači da ja hoću i kao što sam ja koristio te proizvode, hoću i da moje dete pije kravicu, mleko i da jede plazmu i tako te stvari, neću da mi to niko uskrati. Ali šta su oni uradili na taj način? Automatski su gurnuli makar 200 trgovaca i 200 mamaka u sivu zonu gde su prinuđeni da alternativnim pravcima snabdevaju nas, naš narod, onim proizvodima koje, na koje mi mislimo da imamo pravo da koristimo. A onda, kad su gurnuli te ljude u sivu zonu, onda su nas bukvalno sve proglasili kriminalcima i odjednom je počela nemilosrdna borba protiv tih kriminalaca. E sad, znači idemo hronološki, jedan primjer ću samo da navedem, gde su pre par meseci jednog našeg sugrađanina koji je vozio, slušajte, kiselu vodu i pivo sa onim kamionom, gde je prošao pored njih, nije stao. Oni su ispalili 400 metaka puščane municije jureći taj kamion. I kad su izbušili taj kamion, kad je taj kamion stao, on je izašao i krenuo da beži. U jednom trenutku pucali su iza njih. Kad je pao, oni su prišli i unakazili ga do neprepoznatljivosti. Istog momenta se poslao moje policajice da odu na lice mesta kako bi se to spriječilo, kako bi zapravo dobili prave informacije sa lica mesta. Policajci u strahu me zovu i kažu, šefe, samo što znamo o kome se radi, ne može da se prepozna, unakaže, fizički unakaže. Istog momenta poslali smo hitnu pomoć da mu pruže prvu pomoć, da mu ukažu prvu pomoć. Hitnu pomoć su 100 metara niže zaustavili, pretresali medicinske sestre, doktora, ko vam je dao broj, ko vas je zvao, dajte broj telefona, ko je prijavio i vratili. Pazite, nisu dozvolili hitnoj pomoći da ukažu pomoć povređenom licu. Zvali smo policijski inspektorat, oni kažu nema elemenata krivičnog dela. A opet pozivaju se na te zakone, kaže zakon jasno i glasno, nije to njihov zakon, to je evropski zakon, to je svjetski zakon. Upotreba vatrenog oružja, samo i samo ako postoji neposredna opasnost po život nekog lica, službenog lica, tako dalje. Pazite, lice koje je u bekstvu sa kiselom vodom i pivom i vi pucate 4 km kroz selo Trikose i Kijevčića gde ugrožavate druge ljude. Znači, lice koje je u bekstvu, ne postoji neposredna opasnost, pomre da je terao vre nuklearnu bombu pa da se ne puca toliko, a ne pivo, kiselu vodu. Pa onda, posle toga, pretukli su ga do te mere, do neprepoznatljivosti, gde kaže zakon upotreba fizičke snage samo do onog trenutka dok postoji pružanje otpora i primjena fizičke snage s razmerno pružanje otpora. Kako on, jedan nenaoružan, mogao da bude pretnja 15-orici obučenih i naoruženih dugim cevima da ga unakaze do te mere? I onda kaže ministar policije, pazite, ministar policije izađe i kaže opravdana upotreba sile. Ne znam ko može to da prihvati i da proguta, ja sigurno ne. E sad, kad dođu ambasadori na razgovor sa nama da čuju naše nezadovoljstvo i te sastanke koje smo i mi inicirali, znate koje je to poniženje da nema osnovnog nivoa pristojnosti i poštovanja. Vi im pričate ovakve stvari. Oni gledaju plafon, gledaju da li upaljen televizor i tako. Znači, to je ono ponižavanje, nepoštovanje. Stvarno teško bi, baš je teško bilo.
I sve to kad saberete, oduzmete, kako god, nije bilo drugog izbora i drugog razloga da se napuste, osim da se napustite institucije. Dalje, koliko šamara, koliko pesnica, koliko udaraca kundacima, nabadanja cijevima prilikom zaustavljanja tih specijalaca. Pa to je već, nema ni broja. Samo što ljudi naši su toliko ponosni pa ćute, sramota ih je da pričaju. Moraš da ih moliš da bi oni to rekli, kazali, a već da se prijavi. Kad god kažete, ukažete na te probleme, kaže pa prijavite. Pa znamo kako se završava to kad mi prijavimo. Nema apsolutno ni jedno delo rešeno, niti je jedan policajac njihov kažnjen. Ni jedan. Za sve ovo. I mediji koliko su objavljivali, znači svi kao da su gluvi na te naše vapaje. E sad, ovo govorim i u svoje ime, naravno, govorim i u ime onih ljudi, bivših policajaca ispred kojih sam ja bio prvi. Za nas tamo života nema pod ovim okolnostima dok su ti specijalni nasilnici na našem prostoru. I mogu da kažem, slobodno mogu da kažem, da severni deo Kosova i Metohije nije Republika Kosovo, niti će da bude. Oni na severnom delu Republike Kosova nemaju ni jedan element državnosti. Jedan jedini element državnosti nemaju. To prisustvo policije, njihovo. Pa znate šta je to? To je samo njihovi političari su od njih napravili talce na severnom delu. Niti sprovode ovlašćenja, niti sprovode bilo kakav zakon. Druga stvar, da ne pričam o drugim institucijama. Da li imaju opštinu, da li imaju nešto, pa nemaju ni Crveni krst, nemaju, a ne nešto drugo. Tako da, moje mišljenje, a i prenosi mišljenje mojih kolega koji su prilično ogorčeni, nezadovoljni, znači predsjednik je bio previše blag. One reči koje su upućene njemu malo pre dok je saopštavao ovo, to je, verujte mi, teško, nije za ispred kamera da se izgovori. Prosto činjenica jeste da dok su oni na severu, mi nemamo i nećemo imati iole normalnog života. To život i životom ne može da se nazove sigurno. Kakve god garancije davali i jedni i drugi, znamo mi kakve su to garancije njihove. I sve što su davali do sada, znamo kako su lako pogazili. Nijednog se nisu slova ni pridržavali, niti vrednovali. Moje mišljenje, a i mišljenje mojih policajaca jeste, ako mi sklonimo ove barikade, znači, lovit će nas kao zeče. Vama stvarno hvala. Svima vama i ministrima i direktoru i generalima znamo kroz šta prolazite, znamo koliko muke i pritiska trpite i sa čime se nosite. Ali molim vas da imate u vidu i to da neće oni da stanu i da završe sa nama. I kad završe sa nama, počet će sa nekim drugim. Tako ono što kažu i što se često priča, da smo mi bedem srpstva, pa ja sam ubeđen da jesmo. Hvala. Poštovani predsjedniče, poštovani direktore Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ministre, generali, braći i sestre, dragi prijatelji. Evo, pred svega javnosti da se predstavim, Slavko Simić, doskorašnji poslanik u pokrajinskom parlamentu, potpredsjednik Skupštine. Ono što želim da kažem, mislim, to bit ću kratak i govorit ću jednostavno, dakle, ne politički. Ja sam neko ko je ušao u te prištinske institucije još 2014. godine, dakle, u centralne institucije i tamo sa čime smo se mi suočavali, to zna sam predsjednik, zna direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju i znaju mnogi naši ministri koji su danonoćno bili na vezi sa nama i sa problemima sa kojima smo se suočavali. Ono što želim da javnosti kažem jeste da mi se suočavamo sa problemom, dakle, ne samo sa Kurtijem, nego sa svim tim političkim predstavnicima od 2014. godine pa na ovamo, i sa Hašimom Tačijem, i sa Ramušem Haradinajem, i sa Fatmirom Nimajem, i sa svim tim njihovim političkim liderima. Dakle,
Svima je bio cilj da se okupira sever, samo sada je to u posljednjih godinu i pol dana došlo do izražaja od kada je Albin Kurti došao na vlast i on ide po svaku cenu da zauzme sever, po svaku cenu da nas obespravi, po svaku cenu da nas obeshrabri i po svaku cenu da nas ponizi. Dakle, predsjedniče, srpski narod na severu Kosova i Metohije je sateran u ćoše i sada, em što smo saterani u ćoše, neko pokušava da nas gazi i da nas satera u nekakvu rupu, u nekakvu jamu. Dakle, mi to nećemo da dozvolimo. Naravno, hvala vam što ste vi uz nas, hvala vam što brinete o nama, hvala vam što razgovarate i ne libite se da pozovete svaku adresu da razgovarate, da se sačuva mir, ali zaista narodu je dole dozvolo grdilo. Dakle, sa ovim problemom se suočavao moj deda, moj otac, suočavam se ja, evo stigla su mi također i deca da se i one suočavaju s ovim problemom i da slušaju iživljavanje nekakvog Albina Kurtija i nekakvih prištinskih institucija nad našim narodom. Dakle, narod samo želi jasno da zna kakva nam je strategija, predsjedniče, dakle, u budućnosti, dakle, da imamo jasnu strategiju koje korake sljedeće da sprovodimo. I ono što je malo pre i Filipović rekao, narod je odlučan ako treba i dalje da ostane na barikadama, ali da sačuvamo svoje i da sačuvamo, što kažu, i obraz. Niko nije uplašen, jesu ljudi zabrinuti, ali su odlučni da sačuvamo, što kažu, naše ognjišta i da budemo svoji na svome. Dakle, samo želimo da zajedno sa vama napravimo jednu jasnu strategiju i jasne korake oko daljih i političkih djelovanja i svih ostalih aktivnosti koji omogućavaju budućnost nas i naše djece na ovim prostorima. I također narod također interesuje po pitanju naše vojske i policije, zahtjev koji ste predali KFOR-u, da li ima ikakve mogućnosti da ovaj narod koji živi na severu Kosova i Metohije, da vladavina prava bude prisutna uz našu vojsku i našu policiju. Ja razumijem sve vaše emocije. Trudim se da ih razumijem. I mogao bih da vam navedem bezbroj primjera kako se odnose prema nama ambasadori, razni predstavnici, pomoćnici, zamjenici, predsjednici, premijeri raznih država. Pa ne vidim smisla u toj kuknjevi. Pravo si, Filipoviću, za svaku reč koju si rekao. Samo te pitamo šta mi dobijamo. Ostanete na barikadama sutra, šta ćemo da objasnimo onima sa kojima smo pregovarali, šta to nisu ispunili od naših zahtjeva. Skoro pa sve. A onda i mi kažemo neverovatno, a sa kim ćemo da razgovaramo sutra? Kad zaratite, morate da razgovarate. Aj pre nego što zaratimo, da probamo da razgovaramo. Da probamo da razgovaramo. I drago mi je što si večera zarad svoje popularnosti otišao i korak dalje nego sinoć. Zato što govoriš ono što ljudi vole da osjećaju. Ali ću da te pitam sutra, hoćeš ti da unosiš kovčeg nekome u kuću ili ja? Ili će opet biti Vučiću dođi, pa nam reši ovaj problem? Lovit će nas kao zečeve, a ne mogu da vas love kao zečeve. Ako krenu da vas love kao zečeve, onda je gotovo, onda nema više nijednog sporazuma, nema ničeg. Voleli bi da vas love kao zečeve. Sve nas. I nemam nikakve sumnje u to. Ako krenu ne da love kao zečeve, nego uhvate jednog od nas ili dvojicu kao zečeve, nema više zečeva. Ti zečevi postaju vukovi. I to je kraj svake priče, više nema ni razgovora o tome, niti garancija bilo kakvih, niti bilo čega. A zbog čega smo ovo dobili? Ja sam i mimo toga danas
pred našim predstavnicima, što zna Todić, razgovarao dodatno sa predstavnicima i Amerike i Evropske unije. Je tako bilo? I dodatno im govorio o problemima, govorio čak o imenima ljudi. I rekao, nemojte to da pokušavate da radite. Ne možete praviti generalni sporazum ili generalnu izjavu da dajete da izgovarate imena pojedinih ljudi. Ja sam išao dotle da sam imena ljudi izgovarao. Ne postoji ni jedan Srbin na Kosovu i Metohiji čije ime ne znamo da je na ovaj ili onaj način bio ugrožen. I nijednog sekunda nisam došao da vam kažem, znate, 35, 40 ili 45 hiljada ljudi, od toga zavisi 6 miliona i 700 hiljada ljudi. I njihova budućnost, i njihov mir. Da je jedan čovek u principi i država mora da se brani. I sve ja to razumem. Ljudi su osetili svoju snagu, ljudi su osetili da je država iza njih, ali mi svi zajedno moramo da se ponašamo racionalno, ozbiljno i odgovorno. A ne da se dodvoravamo i sopstvenim i tuđim niskim strastima. Zato što na kraju ti kao policajac, kao neko ko je školovan u Kamenici i Beogradu, koji živiš na Kosovu i Metohiji, imaš obavezu isto kao i ja. Da osim o komšiluku, o porodici da vodiš računa i o državi. I nije to pitanje što će meni neko od njih da kaže. Nemaju oni meni čime šta da prete. Nemam ja računa u inostranstvu. Nemam kuće i vile u inostranstvu. Nemam ništa. Ne mogu mi ništa. I vidio si kako, koji je to način na koji ja razgovaram sa njim. Pa reci ljudima, jesam li kukavica, sklonim li se od njih i ne smijem li da im kažem ono što kažem i vama. Kažem na mnogo gori način. Ali mi moramo da vodimo državu u celini, a uvek da vodimo računa o narodu na Kosovu i Metohiji. Šta će sutra da kažu svi ti sa kojima smo svi mi razgovarali? Nije problem. Nađite nekog drugog koji će da pregovori, koji će sve da kaže ne. Ni sami ne verujete da bi to bilo dobro za vas. I koliko god puta da smo se prepirali da je ne znam šta bilo, uvek ste znali da u meni imate i brata i oca, vi mlađi, kao i ja vam. Jesam li preuzimao na sebe kada nisam, pošto me je ceo svet optužio, stavili me na ne znam kakve liste, što sam organizovao barikade. Kao što znate, nisam ni znao. Saznao sam sa 3 sata za kašnjenje. Je li tako bilo? A ja sam se nekad povukao sad, kad smo postigli ove papire i sporazume, ja sam se povukao. Ja sam postavio nečija tuđa leđa, ne nego svoja. I rekao, da, ja sam uz narod na barikadama. Nisam vam bio kao svi drugi koji su, ne, stojimo mi iza barikada. A ja stojim iza barikada koji nisam imao veze sa tim. Jer to je moj narod. I bit ću u svoj narod. Ali to su svi moj tome. Počekajte sad, nije ovo za aplauze. Ali mora da postoji nešto što je racionalan pristup i odgovoran. Kako će da vas love kao zečeva? Šta ćemo mi da sedimo i da ćutimo svi? Izvukli su i oni, naučili lekciju iz toga. Vi ljudi ste pročitali papire. Ste pročitali papire koje smo dobili. Šta u tim papirima ima? Reci mi jednu lošu stvar. Evo ti papiri na srpskom. Dajmo. Pročitaj mi jednu lošu stvar za nas. Pokaži mi jednu našu obavezu i jednu lošu stvar za nas. Plus ono što smo razgovarali oko Pantića, što tražimo dalje za Miljana Adžića i što ćemo dalje da se borimo za pohapšene Srbe. Kao da ne znam da naš narod na jugu Kosova i Metohije, junački naš narod i na jugu, južno od Ibra, nego ne. Kad su bracu uhapsili? Pre godinu dana u Podujevu ga još drže u kazamatu zbog priča o korupciji. Zato što su znali da je snažni srpski lider iz Sirinićke župe. Šta da uradim? Nego da se borim. Kako će da vas love kao zečeve? Super, uhapsite jednog, intervenisat ćemo, pitat ćemo o čemu se radi, ispravite grešku. Ako uhapsite drugog, znamo da nije greška.
onda mi reagujemo. Pošto sam čuo da su mi spremili uslove koji su vrlo teški za državu. Naravno. I koje će mi sada izneti, te ću posle ovoga što ću da kažem, zamoliti sve novinare da izađu napolje, jer će ući ljudi iz kriznog štaba sa barikada ovde da mi saopšte šta su njihovi uslovi. Ok. Samo razmislite još jednom. Samo razmislite i recite mi pre kraja večeri, a ja ću celu noć da budem ovde, samo mi recite šta time dobijate i šta time dobijamo. Samo mi to kažete. A ja sam u stanju da vam kažem 500 stvari šta ovim dobijamo. Pošto ja tako mogu da računam. Nema ni jedne loše rečenice za nas. Ni jedne. Naprotiv. Mnogo dobrih rečenica za nas. Ni jedne loše. E druga je stvar što se nama nakupilo, što ti Slavko kažeš. Što nam se nakupilo. Nakupilo se svima. Ne mogu da ih gledam. A niste vi, nego sam ja bio do sada na 277 različitih pregovora. Mislite da mi jedan bio lep razgovor po tom pitanju, bilo gde u svetu? Pa nije nikada ni jedan. Samo što se Kosova i Metohije tiče. Ne mogu ni da razgovaram o investicijama, o svim lepim stvarima za koje živite, za fabrike, za sve drugo. I da odbijete molbu države, nećete vi ostati ni bez plata, ni bez penzija, ni bez bilo čega. Samo ćete morati da mi objasnite kao drugu i kao nekome za koga znate da dobar deo porodice bi u najgorem slučaju bio sa vama, a ne bi sedeo u Beogradu i čekao negde, i vi to odlično znate i neću o tome dalje da govorim. Morate da mi kažete, a šta je plan? Jer ja plan imam. I iznosio sam vam ga i rekao sam, što nije za javnost, kao što znate. Ali tako bilo, Todić? Tako je. I rekao sam šta je i krajnji plan. A ne mogu to da govorim pred javnošću. A morate vi meni da kažete šta je vaš plan ako to ne uradimo. Samo to hoću čujem. Nije problem. Možete mi psujete majku, možete raditi šta hoćete, koliko hoćete. Samo da to čujem. Gledam ja sad, i to se ne odnosi ni na tebe, ni na vas. Jer vi jeste junaci. Ima mnogo onih koji pričaju da su veliki junaci, a sećam ih se kakvi su junaci bili 17. marta i 2008. i svaki put kad je trebalo da pokažu da smeju da se suprotstave velikim silama. Nije pitanje ima li neko strah ili nema. Pitanje je ne kako da izginemo, već kako da ne izginemo, a da sačuvamo svoju otadžbinu. I da sačuvamo i Mitrovicu i Leposavić u našoj Srbiji. I Ibarski Kolašin, ali i Veliko i Malo Ropotovo. I Šilovo i Rane Luka. I sva druga mesta. Stigli ovi ljudi, Petković? Dobro. Ako mogu da zamolim novinare, mi ćemo videti kad ćemo ovo da završimo, pa će vam i oni davati izjave i mi.